Drago mi je što je ambasador Slovenije u poseti Pirotskom okrugu, juče je bio u Babušnici, danas u Pirotu, i što je tu i moj kolega iz opštine Sevnica. Kao što verovatno znate, sedište Lisce, koje je dosta poznato u ovom kraju i koje ima fabriku u Babušnici, jeste upravo u opštini Sevnica. I ja se zahvaljujem na vrlo lepom razgovoru, i zaista imamo dosta zajedničkih tema. Slovenija je zemlja u Evropskoj uniji i predsedava Evropskom unijom do kraja ove godine, a mi imamo dosta projekata zajedno sa Evropskom unijom, a dosta sličnih i tema i u saradnji lokalne samouprave, u odnosu sa centralnim vlastima, u razvoju poljoprivrede, turizma i industrije. I ja mislim da će ova poseta izuzetno biti uspješna što se tiče grada Pirota. Vidjet ćemo da li možemo da sarađujemo na nekim projektima, ali se radujem da, kao što mi je kolega rekao, posle 40 godina su posetili bratsku opštinu Babušnica. Dakle, treba raditi na obnavljanju tih veza, a mi smo naravno zainteresovani da u saradnji sa ambasadom takođe imamo neki grad u Sloveniji sa kojima ćemo dobro sarađivati. Po meni od Slovenije i od rada u oblasti industrije, u oblasti razvoja tehnologije i u oblasti saradnja sa fondovima Evropske unije može mnogo da se nauči i hvala vam na ovoj poseti. Imat ćemo priliku da obiđemo slobodnu zonu Pirot i ZIP centar, gde ćemo vidjeti kako deo naših mladih ljudi radi na poslovima IT sektora, gde takođe očekujemo mogućnost neke saradnje. U svakom slučaju, ovakva vrsta saradnje za Pirot je više nego dobrodošla i više nego poželjna.